Takihardija. Takihardijska apsoluta. Takihardija možda. Siroke. A što je to što čitaš? Bolesti. Jel? Rajfak. Ja mislim da ona nije normalna. Šta ti misliš? Da. Znate mi rekao. Šta ti misliš? Šta misliš? Da nije normalna. Upravo to. Može. Ode jedan BMO koštica. Anja, vidi gore. Anja. Ne, sorry, ja bi sad fakat sačekao da samo vidim kako će neki auto odjebati. Evo ga, ide. Hej! Čekaj, ide, Anja! Fail! Ja sam dole već dokumentirao fail. Nemoj jebat! Lik i dalje ide u rikvet. On i dalje ide u rikvetanje. Hoće napraviti na auto. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Lik je živ, stoji tamo. Ti mi ovo imate, lik je živ, stoji tamo. Ona je tamo lik. Brane, evo, pomogu do cijele večeri, evo ga na. Nije do taj. Ovo još ide u rikvet, stari. Je puće bok. Poštane. No, daj, okreni se čovječe. I lik je odlučio nakon jedno, koliko, 5 minuta odlučio. Nije baš 5 minuta, evo. Čekaj, ja sam auto, bip. Dobro, ugasi. Gotovo, ugasi sam ga ja. Pa počne. Samo znaš što je grezno, što ti imao zakuća sa autobus. Ti stopiram. Pa ti stopira, jebote, ja. Sve. Jebajte pogledajte. Hoćemo li. Okej, ovo je bolno.